Dobar dan, pratite Bermudski trougao. Ja sam Dragana Pejović. Moja današnja gošća je jedna od najpoznatijih televizijskih lica u Srbiji, Živana Šapunja Ilić. Zdravo Živana, hvala ti što gostuješ u Bermudskom trouglu. Hvala ti što si me pozvala i hvala na ovoj lepoj najavi. Ti si, pa dobro, možda prvi gost u Bermudskom trouglu koji je poznat po tome što je spiker. Ti ćeš mi posto objasniti razliku između spikera i prezentera, to je nešto. Ali htjela sam da te pitam, da li si se ti kao mala igrala toga da budeš spiker? Verovali ili ne, nisam. Nisam, stvarno nisam. Kao mala imala sam dve želje šta ću da budem kad porastem. Pošto sam živjela na moru, bilo mi je jako uzbudljivo kad brodovi dolaze u luku i želela sam da budem kapetan broda. To mi je nekako bilo... Pa dobro, tad nije bilo žena kapetana. Da, nije bilo žena kapetana. A to sa pričom o igranjem toga da radiš na televiziji ili si učiteljica. Naravno. Ili si, tako to je krenulo kada sam već osnovna škola, pa je neka učiteljica moja tada primetila kako lepo govorim, čitam i... Mm-hmm. I stalno insistirala da kad god se nešto dešava u školi, da budem ja ta koja će da vodi program. Da. Meni je ponekad bilo krivo jer sam išla i na dramsku sekciju, na recitatorsku sekciju i više bih voljela da mi je dala neku ulogu, da ja nešto glumim, da se tu stvarno igram sa vršnjacima, ali nekako je to ona je prepoznala da imam taj autoritet. Talent, da. E, dobro, a jel to misliš nešto što sa čim se čovek rodi? Ili je nešto što može da se kasnije nam izgradi? Da, pa mnogo stvari može da se nauči. Možda se rodiš sa talentom da budeš sprinter, da imaš fizičke predispozicije, genetske predispozicije za to. Mnoge stvari mogu da se nauče i ovo je neka vrsta zanata na kraju krajeva, ali ima i talenta, sigurno ima talenta jer je... Osim onoga što naučiš kroz godine rada, kroz edukaciju, gledajući druge kako rade taj posao, ima nešto što mislim da dobar voditelj u studiju, prezenter, speaker, kako god ga zvali, mora da ima i svojom pojavom i glasom, razumevanjem teksta koji govori, da to negde jeste zapravo talenat. A šta je to, kako bi ti definisala, ako bi rekla da postoji neke tri ključne osobine koje dobar prezenter, speaker, voditelj mora da ima, šta bi to bilo? Pa on mu dođe kao nekakav dirigent svega što se dešava. To je jedan timski rad zapravo. Televizija zahteva istovremenu komunikaciju i usklađivanje velikog broja ljudi. Jeste, to sam shvatila. Da, i to ponekad za nekog ko je, a ja jesam, kažu za mene, jesam control freak, jedna malo teža situacija. Tako da je interesantno da sam se našla u toj situaciji gde moraš da budeš stvarno jedan ozbiljan timski igrač, da imaš poverenja u svoje saradnike, a onda da ono što kažeš, da stojiš iza toga, odnosno da veruješ tome što si pročitao, ispričao, rekao na pamet, kako god. Pa jel možeš da veruješ u to što si, u sve što pročitaš i što izgovoriš? Da. To nisu aksiomi, naravno, ništa nije 100% istina. Da. Ni u novinarstvu, ali nisam bila u situaciji da govorim gledaocima stvari za koje mislim da su pogrešne, da su netačne, da su dezinformacija, da su fake news, da rade u nečiju korist. Možda nisam prepoznala nekad upravo takvu situaciju, ali da sam se u njoj našla, ne znam kako bi se to završilo, da li bih ušla u taj studio ili ne. E, ali kad to... Možda sam imala sreće. Da, možda. Ali kad kažeš, kažu za mene da sam control freak, ja sam malo anketirala neke ljude na Euronewsu. Neke koji su bili i sada su i ranije ili su i sada tamo, mlade pre svega,
koji za tebe onda kažu, ne kažu control freak, ali kažu da vole da rade s tobom zato što u sve uđeš, sve pre toga proveriš, osjećaju se komotno da, da rade s tobom i da su nekako i oni onda sigurni da je kako treba. Ja sam se naravno našalila s njima i rekla pa da, znači volite da radite s njom zato što onda vi radite manje, ali mladi kažu da se oslanjaju na tebe. Da, ali nije tako, ne rade oni manje. To je možda pogrešna postavka stvari. Pa ja sam ih se samo našao. Da, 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 da. Oni vredno rade, uče, da. Gledaju kako rade njihove starije kolege i oslanjaju se na to da ti kada uđeš u njihov tekst, u najavu koju su napisali, to nikada nisu neke bitne intervencije koje će poremetiti njihovu misao, tok, želju šta su zapravo hteli time da kažu, ali će uz nekoliko preslagivanja kao one kockice kada nameštaš, to biti razumljivije, ljudima jasnije, prijemčivije i bit će u duhu onoga kako ja govorim zapravo. Da. A da li ti... Ne govorim o greškama. Naravno, da. Nekim gramatičkim lektorisanju, nego da ta rečenica ima tok koji nije onaj koji smo vrlo često i kada se pripremaju vesti i tako, pa je nekad potrebna i ekstremna brzina jer se sve dešava iz minuta u minut i tako dalje, pa se preuzimaju i vesti sa agencija, usput se to rediguje, koriguje i tako dalje. To uvek bude i suvoparno, vrlo često nerazumljivo i ti kada tu rečenicu izgovoriš ne znaš na kraju šta si izgovorio. A ja kada govorim nešto moram zaista da znam šta je to što sam ljudima rekla. A od onog dobar dan pa nadalje. Da, da bi i tebi neko verovao, jel? Pa ja se nadam da ljudi veruju. A dobro, ali šta je... Mislim, ja ljude ništa ne ubeđujem. To je broj jedan. Zato ne znam da li možda to veruju, šta bi to podrazumevalo u ovom poslu. Da imaš neki autoritet, to ljudima prezentuješ ono što je cela redakcija pripremala. E sad to da ti veruju, ne znam. Dobro, to nije baš jednostavna uloga. Ti si u stvari reprezent nečega što radi ceo jedan tim. I sad moguće je da ti na kraju izađeš sa tim nekim krajnjim proizvodom, ali kad nešto nije u redu, ti si prva koja se onda prepozna kao neko ko je tu grešku napravio, izneo u javnost ili zastupao neku uređivačku politiku koja se nekome ne sviđa i tako dalje. Si li nekad imala neprijatnosti zbog neke vesti koju si pročitala ili zbog toga što si na nekoj televiziji bila neko vreme, radila si na B92, na Prvoj, na Euronewsu. Tako je. Pa zapravo, sad vraćajući film unazad, meni nije bilo nikada neprijatno da prezentujem ono. Rekla, ono da, da. Ali bilo je situacija. To je bilo vreme kada je B92 pokrenuo televiziju, znači iz radija, mi smo svi bili radijski ljudi praktično. Većina nas bez ikakvog televizijskog iskustva. I televizija B92 imala jednu važnu ulogu, pre toga radio, kao deo priče koja je 2000-te nekako iznela i pomogla ljudima da smene režim Slobodana Miloševića. I bila je bitna uloga tog radija. Sad si ga oblažila, ali dobro. Dobro. Pokušam da budem odmerena, ne budem previše. A onda je televizija B92 takođe posle, kada smo dobili frekvenciju, taj program, naš uređivački, uređivačka politika je na nekoliko platformi takođe imala veoma važnu ulogu. Pre svega, mi smo prenosili suđenje za ratne zločine iz Haškog tribunala. To nije tada radio javni servis, već smo mi preuzeli to. Od emisija Istina, odgovornost, pomirenje, Insider koji se bavi navijačima i navijačkim grupama. Dakle, mi smo tu na nekoliko nivoa bili upadljivi. Neko nas je tada percipirao kao ljude koji
ne vole Srbiju, ne rade, ne rade za dobrobit Srbije, jer za Boga prenosite izveštaj iz suđenja iz, iz Haga i tako dalje. I tada zapravo kao neko ko je bio reprezent toga, to je ono što si ti rekla. Dakle, cela kuća stoji iza toga što se tu u tom trenutku dešava i emituje. Urednici i novinari, pa i mi koji smo bili ispred kamera. I tada sam imala nekoliko situacija. I, i nije to, to je onako dobacivanje na ulici, startovanje, ne, ne znam nikog ko je radio u informativnoj redakciji B92 da nije dobio neko pismo, nekakve sadržine, kucano na, na, na pisaćoj mašini, ali onako da ona slova probijaju taj papir, pa i onu fotokopiju koja ide iza. Ovaj, i to su svi dobijali, mi smo se ti s tim čak i šalili. Niko tu od nas nije se osjećao ugroženo do trenutka kada, tad sam već imala, imala sam i decu svoju, desilo se meni i suprugu da na vratima zgrade u kojoj smo živeli, odnosno na vratima našeg stana, ispisano je bilo nešto što je bilo izuzetno uvredljivo meni na, na mnogo nivoa. E, tad smo prijavili u konsultaciji sa, sa Veranom, sa advokatima naše kuće i tako dalje. Onda smo prijavili to miliciji i onda je policija tu napravila izveštaj, malo popričala sa stanarima. Mi smo čak i razmišljali ko bi to mogao, ali prosto tako. I, i neki susreti na ulici tada kada vodiš dete u vrtić, a neko otvori prozor i kaže ti nešto uvredljivo. Baš u tom kontekstu, da. Da. A šta ti je važno? Posle toga nisam takve stvari doživljavala. A šta bi ti rekao da si u stvari televizijsku neku školu naučila na B92? Čija je to škola u stvari? To je, to je zanimljivo pitanje. Ničija. Pa ne, zato što često se pričaš o, o toj školi novinarskoj B92. Da. Mi smo tu nekako rekao? Bili svi samonikli, ja bih tako to, to rekla. Ja sam dugo radila na radiju. Ja sam zapravo uvek zamišljala svoj angažman u životu. Kada sam počela da radim na radiju, sam se zaljubila u radio strašno i mislila sam da je to to i da nikad neću preći na tamnu stranu. Tako da ti mi sa ovim slušalicama pružamo malo zadovoljstvo. Tako je, tako je. O, vraća me u taj period. Da. I nisam sebe videla na, na televiziji u tom smislu, naročito ne u informativi, jer mi smo, kada je radio, kada sam bavila muzikom, počela da radim da, na radio B92, prethodno sam radila kao u srednjoj školi sa 17 godina na Omladinskom radiju. U Zadru. U Zadru, jeste, jeste, to je taj neki period pre fakulteta. I onda sam došla u Beograd, upisala fakultet, upoznala sticajem okolnosti neke ljude sa Radio Pančev. Radio Pančev u to vreme bio jako interesantna stanica i on imao isto svoj omladinski program, zvao se Kontrabanda. Ja sam tu došla jednom da gostujem, oni su rekli aj ti ostani, radila emisiju jedno vreme i tako dalje. Bila nam je urednica Ofelija Backović. E, ona mi je prva, to je bilo zanimljivo s obzirom da to, ja kad sam došla, pričala sam i Jekavicu, pa malo i Jekavicu, pa malo Ekavicu. To sam tako, tada pitan da, kako si se prebacila. I ona je prva rekla, zašto se suzdržavaš, nemoj da brkaš, ili pričaj jednu, slobodno pričaj i Jekavicu, ili dok ne naučiš i govoriš Ekavicu, ili možeš celog života da pričaš, što se mene tiče, to je bila Ofelina opaska. Onda sam ja razmišljala da ću se ja bolje osjećati, a pritom u kući moje se govorilo književno, nije bilo onog ono dalmatinskog tipičnog govora. Govorilo se književno, književna i jekavica. I meni stvarno nije bio problem. Ima tu i nekog talenta jezičkog i ja sam se samo prebacila. Jeste da je povremeno jer to je živ program, radiš na radiju. A sad je baš bio radijski potez što sam kucala. Izvinjam se, ali moram da se iskašljam. Nemamo da iskašljam. A je ti, u životu, je ti se sada vraća i jekavica nekad u životu? Pa to je kad se ode u roditeljsku kuću, kad su tu tetke i tako, onda počne tako da se priča. Ali to sam htjela da kažem, ja sam tad donela odluku praktično i rekla sad ću ja da pričam jekavicu, ali povremeno mi se provlačile neke reči koje su, eto, Ili infinitiv. Jeste, jeste. Previše infinitiv, da. Da, da, da.
Da. I uglavnom, pošto je tvoje pitanje bilo da li je postojala škola B92, uh-huh. Dakle, mi smo svi bili tako samonikli u smislu, kad su me primili na 92-ku, to je bila velika audicija, meni to bilo strašno uzbudljivo jer sam imala tad 21 godinu, da se javim na beogradski radio, jer mi je to toliko bilo urbano i nekako mi je bilo kao nekom ko dolazi iz manje sredine. Strašno mi je bilo zanimljivo, recimo, jutarnji program B92 počinjao u 11 ujutru. Neko ti u 11 ujutru kaže dobro jutro. Da. A već imam neko iskustvo rada na omladinskom radiju gde je program počinjao u 7 ujutru. Kad studenti kreću. Da, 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 da. Ali onako, dobro jutro, jedno razbarušeno, super muzika, dobra priča, vibracije i tako dalje. Tu sad već sve zakuvavaju se stvari u državi, u politici, počinje već to, sve se tu nešto dešava. Kad sam se javila na to audiciju, to je bila audicija za saradnike, odnosno voditelje muzičke redakcije zapravo. I bilo jako puno ljudi, ja nisam razmišljala u životu da će baš mene da prime na toj audiciji. Mislim da je bilo preko 200 ljudi i primili su nas troje, tada Jelanu Đolović, Pavla Veljkovića i mene. I to mi je onako bilo, wow, ja sad tu na 92-ci, da li je moguće? Ali cilj ti je bio da ostaneš u muzici, ja? Da. Pa zapravo bio mi je cilj da ostanem na radiju. Sad, u kojoj formi će to biti? U muzici sam bila, u smislu, zanimala me jako pop kultura, zanimalo me to i lokalno i globalno, sve što se dešava i u muzici, i u kulturi, i u filmu. I ta redakcija je bila sjajna, ta muzička redakcija. I tu su mnogi ljudi posle napravili karijere u raznim smerovima, ali to od njih si mogao sve da naučiš. Snalazili su se, već kreću sankcije, to je 91. godina, dakle tu su morali da se snalaze kako će se do te muzike doći, ali tu su uvek stizale nove ploče, tu su se dovijali kako da se dođe do te muzike, snimalo se sa drugog radija, pa se prebacivalo na trake, pa to je sve bilo, tad su još bile i magnetofonske trake, bili su blokovi pesama namotani, pa ti tu moraš da naučiš pa kako ćeš da namestiš pesmu. A jesi zbog toga bila malo i DJ? Da. Pa DJ, to onako zvuči sad DJ. Da. To kao su neki pokušaj tinejdžerski neke žur. To možda tako bolje zvuči nego što realno je bilo, ali puštala sam muziku i na radiju i emisijama, opremala u tom smislu. A jesi zbog toga što si, mislim... A izvini, samo pošto je sad, opet smo, pošto je ovo sad bila jedna velika digresija u odnosu na tvoje pitanje. Sad ja me pokušam, ti vrati da pita, ti bolje pamtiš moje pitanje od mene. Ja ću da te vratim, da bude onako škola, baš ono novinarski, da, ali sve kulturno. Da. Onda... Nekad jeste bili samonikli. Samonikli, u svakom smislu. To neko iskustvo koje si ti imao pred radijskim mikrofonom, to je nešto potpuno drugo u odnosu na televiziju. A da ne pričam o tome da je u vreme kad sam ja nekako odrastala u 192-ku i na tom radiju, bilo je jako zanimljiv taj odnos muzičke redakcije i informativne redakcije. U informativnoj redakciji su sedeli fantastični novinari koji su svi takođe bili veoma mladi. Niko od njih nije imao više od 27, 8 godina, 30 godina, ne znam ko je bio najstariji tada. Mamula, Dušan Mašić, posle Bojana Lekić, Timofejev, Sanda Savić, Tamara Pupovac i tako dalje. Sad sam krenula da nabrajam, pa sam sad imam tremu koga sam izostavila. Znam, jako puno to ljudi. To svi kad krenu da nabrajaju kolege, da. I tu je nekako postojao jedan, oni su nas doživljavali iz muzičke redakcije kao nekakve čudake, frikove, koji puštaju Public Enemy, ne znam, Prodigy, buntovnu muziku neku, jer i ta muzika je bila bitna kao nekakav soundtrack dešavanja u državi, kao nekakav kao neka filmska podloga, recimo, ali odlična i stvarno primere na tom trenutku. A oni bi možda više voljeli da smo puštali Crvenu jabuku ili nemam pojma, tako dalje. I stalno su nas umrtvilo, ne bi. Stalno su nas gledali kao šta ovi rade, oni se tu zezaju, ne znam, strašno je bitno, stižu vesti na faks, znači faks je u tom trenutku aktuelan i tako dalje. I oni stalno utrčavaju u taj studio i prekidaju program jer je neka vest užasno bitna i tako. I mi smo,
Tako smo se mi sudarali na tom hodniku u Domu omladine na 5. spratu i mimoilazili, a zapravo smo bili zajedno i bili smo jedno, što se pokazalo u mnogo situacija u kojima je 92. bila. Kako smo mi zaista bili sjajan tim. Od koaksijalnog kabla, kad je voda ušla u koaksijalni kabel, do početka bombardovanja, kada je uhapšen Veran Matić, kada nam je prekinut program, kada su došli neki ljudi iz SPS-a, iz omladine SPS-a i praktično zatvorili 92. Mi smo svi donosili zajedno odluke. Bio je tu jedan kapetan i pomoćnici, ali nekako svi smo bili zajedno u tome. I onda je logičan sled bio kada je pokrenuta televizija B92. Ja sam bila na porodiljskom odsustvu. Da. I pokretana je televizija. Pre toga je televizija funkcionisala, snimala se jedna informativna emisija i emitovala na nekom tako kanalu. Da. Ali se razmišljalo o tome da to postane jedan pravi televizijski kanal i tako dalje. I ja sam se nekih mjesec dana ranije vratila sa tog porodijskog, jer je neko rekao, su se složili urednici da bi bilo super da probam to da radim. I ništa, samo su me seli tako za taj u studio i ajde ti probaj, super, odlično, to je to, mi to hoćemo. I počeli smo da radimo vesti, da vodimo vesti Goran Dimitrijević. Sećamo se svi. Ja, Jelena Kosanić i pokojni Mamula. A da, ali gledala si u nekoga, analizirala si nekoga, nešto posmatrala si negde kako se to radi, ko je bio neki tvoj uzor, jesi gledala strane televizije neke kako se to... ljudima može da deluje jednostavno kad se izađe pred kamere i čitaju se vesti. Tada uopšte ne znam ni da li je bila takva tehnologija u studiju, ali na to ćemo se vratiti kako se televizija menjala tokom ovih godina koje si ti provela na njoj. Ali sigurno si pogledala negde kako ti treba recimo mimiku da praviš, šta treba da radiš, kako držanje da imaš tela. Naravno da gledaš sve. Gledaš sve. Ali ne znam da li će zvučati neskromno, ali zaista nisam se ugledala u tom trenutku ni u koga. Možda mi je neko bio ubedljiviji, možda mi je neko bio draži, možda mi je neko bio lepši. Ali ti pokušavaš zapravo da nađeš neku meru i da to način na koji ćeš prezentovati i govoriti te vesti bude tvoj način. Dakle, da ne imitiraš nikoga. Jer kada pokušaš da podražavaš nečije ponašanje, to će ljudi prepoznati. To će izgledati fake i to će izgledati preglumljeno. Da. Dakle, moraš da govoriš onako kao što ti i ja sada govorimo. Ja pretpostavljam da ti sada gledajući mene možda i imaš utisak da ti ja sad čitam vesti. Jeste, ja dok gledam tebe dobijem kompleks od toga kako ja govorim. Tako da, ne. I to je isto pitanje. Evo sad kad si rekla preglumljeno... Ali izvini, sad ću samo još jedna sad digresija, pošto si rekla na koga se ugledaš, a onda je bila priča kako to u startu dobro radim. I naravno ti napreduješ sam sa sobom, radiš na tome, razmišljaš o tome kako ćeš i... Učiš na greškama i te Tako je. I te greške umeju da budu i bolne i da ti bude neprijatno i da se jedeš i grizeš i tako dalje. Ali zapravo jesu jedan normalan put u svakom poslu. Jednostavno ne postoje poslovi gde ne praviš neke početničke greške. Ali jedan kolega tada sa televizije, Radovan Kupres, koji je radio sjajne neke serijale, dokumentarne i bio tu u redakciji za kulturu, je stalno govorio ti si Dušanka Kalanj. I kada sam posle razmišljala, ima tu nečeg, jel? Ima tu nečeg. Rođene smo u istom gradu na kraju krajeva i ona je Dalmatinka, došla je ovde i tako dalje. Bila je sjajan, je bila speaker televizije Beograd i imala je to nešto tako, autoritet, prirodan autoritet
da, da nešto govori, imala je divan glas. Možda ta vaša mikrosredina daje stvarno talente. Možda, neke. Možda. Pa to je to Arsen Dedić. Da. A šta je sa tim početničkim greškama? Ili ne početničkim? Recimo da mi, koja je tvoja najveća greška koje se sećaš? Lapsus, neki gaf, nešto što te posle progonilo? Da. Vidi, nisu bile tako kardinalne zapravo, nego sam ja dosta samokritična. Eto, to je... Ja sam od onih koji vrte stalno film, da, šta, kako i to i tako. I naporno je to, naporan si sam sebi, onda bolje da te svoje misli ne ozvučiš. Dakle, ne moraš da opterećuješ druge ljude, ali vrtiš to tako. Nije tu bilo kardinalnih grešaka. Bilo je naravno situacija gde sam razmišljala posle, naročito kad ti dolaze neki gosti u studio i tako, da je moglo to ovako ili onako, da je trebalo bolje, da sam mogla da pitam ovo, a ovo što sam pitala, to je baš bilo bez veze. I tako. Da. Mislim, više se svodilo na to, a nisam imala neki grešaka u smislu to kad si ispred kamere, pa da li si pogrešio ili nisi pogrešio u nekom slovu, možda si neko ime pogrešno izgovorio. Ja imam problem sa modnim brendovima, pa je nekoliko puta bilo, mislim, ne problem, nego sa, znam nekoliko, nisam baš neki takav zaljubljenik u modu. Volim sve što je lepo i to, ali ne pratim to na taj način. Pa je bilo par puta da sam, onako pred kraj vesti ide nešto što je eye candy, što bi se reklo, kao nešto što će biti gledaocima zavodljivo, simpatično, i to je bio neki koncept vesti u nekom trenutku, da na kraju predvremensku prognozu bude tako nešto, bilo neka revija i tako je. Tu sam možda imala neke lapsuse, sad više ne mogu ni da se setim koji modni brend sam pogrešno izgovorila, pa su ove žene u redakciji bile pozorno, da li je realno da ti to ne znaš. Ali vidiš, to je mogla da bude neka kafanska šala nekoliko dana u to vreme. A danas kad neko napravi lapsus, on se vrti na mrežama, zauvek ostaje. Da. Imaš iskustvo, pa možda nisi svesna toga kako to može da bude za početnike strašno. Da. Pa može da bude i to kad krene viralno i da te naprave na ludog zapravo. A ti si samo eto tako nešto rekao što... I inače, u ovom poslu, to je sad ako slušaju mlađe kolege, koje možda jednog dana će sedeti na mestu gde ja sedim, odnosno biti voditelji, prezenteri ili raditi neku emisiju u studiju, važno je i da tu grešku koju si ti učinio i znaš da si je napravio, jer kako nisam ovo videla dok sam pregledala vesti, znaš. Pa ipak se desi da neka rečenica, da nešto tu nije funkcionisalo kako treba. Kako nisam, a tri put sam je čitala, kako sam tek kad sam je izgovorila naglas zapravo čula da videla da tu postoji greška. Preko toga treba preći. Jer ako si se zakačio za tu grešku i počneš da govoriš dalje, a da ti odzvanja u glavi kako je ta pogrešna rečenica, onda si se sapleo i nećeš vesti izgurati do kraja nikako. Znači, treba napraviti taj korak, kao i u sportu. Win sam, lose sam. Pa tu si malo proklizao, ali moraš da nastaviš dalje. A kad pominješ modu, znaš šta je jedna od stvari o kojima sam ja tako kao dete razmišljala dok smo se svi igrali spikera? Bože. Eto, vidiš, ti si se igrala. Pa igrala sam, mnogo više se igrala moja sestra. Ja sam mislila da je to, tad su bili voditelji u studiju, mnogo više uštogljeni, da tako kažem, sve je drugačije izgledalo. I mislila sam da tim ljudima nedostaje slobode. Pa recimo, jedna od stvari o kojima sam razmišljala, da li ove voditeljke ikada smeju same da izaberu svoju frizuru. Jel smeju da se ošišaju kako one hoće? A posle se ispostavlja da to baš i nije jedno glupo dečije razmišljanje, jer su neki voditelji ne smeju da idu na more da pocrne. Smeju da idu na more, ali ne smeju da pocrne. Recimo na BBC-u. Pa da, a ti? To mi je najteže. Pa... Nekako je, i to je išlo postepeno, znaš, mi smo, da se opet sad vratim na taj početak televizijski, to je bila jedna samonikla, razbarušena, pomalo drska ekipa svih nas zajedno.
uključujući i naše stiliste i ljude koji su razmišljali o tome kako mi treba da izgledamo. Ja sam imala, moja frizura je bila moja frizura, a ona je tad bila sa nekim šiškicama. A nije te frizer u studiju nameštao? Niste imali ni frizera? Tad nismo imali frizera, ali me frizer ušišao, naravno, da. Frizera, i to je bila neka kao Amelija Pulen u tom trenutku, da. Frizurica, nešto tako razbarušeno. Čekaj, niste svaki dan ono nameštali se pred izlaznom? Ne, imali smo šminkera. Da. Od početka smo imali šminkerke, ali i imali smo stilistu, izuzetno talentovanog tada kreatora Borisa Nikolića, nažalost i on više nije sa nama, koji je imao neku ideju da mi ne treba da izgledamo kao što izgledaju voditelji ostalih informativnih programa. Tad ste imali i BK, RTS, Studio B i tako dalje, pre toga Politika, ne znam. On je nas oblačio pantalone, ravne cipele, košuljica neka karirana, džemperić preko. Sećam se tih prvih vesti, tih prvih vesti tog dana kada je pokrenuta televizija B92 informativni program, i Zoran Mamula ima rolku, on čita u rolci. Ne znam, Goran je isto to bez kravate i tako. Bilo je to, izgledalo je, nije odudaralo mnogo od onoga kako bismo se mi obukli privatno. Mm-hmm. Ali onda vremenom stvari su se menjale, televizija postajala sve ozbiljnija, ta 92-ka. Više nismo u tom domu omladine, preselili smo se na novi prostor, na Novi Beograd, u Zorana Đinđića, nova zgrada, novi studio i tako. To sve počinje da poprima neke forme, ali nikada to nije bilo nekako na silu, u smislu nikada mi niko nije obukao nešto što ja zaista mi se ne dopada. Ali prilično sam saradljiva, vole stilisti da rade sa mnom, jer retko kad kažem, e, ovo stvarno ne mogu da obučem. A ima i dana kad nisi u raspoloženju za jednu boju, pa onda zamoliš, jel možemo samo, ajde, da promenimo pravac razmišljanja. A jel smeš da se šišaš i da pocrniš? To si rekao da se menjalo, da. Ja sam, poštujem mog dermatologa, znači ne zbog televizije, stvarno se pazim sunca, zato što sam inače od onih koje pogledaju u sunce i pocrne. I stalno sam u hladu, ali opet se vratim s mora crna, prosto takav mi je pigment. Tako bi bilo i da sedim u Beogradu, da se prošetam tri puta, opet bih pocrnela. Onda je malo to, kad se vratiš s mora, pa si pocrneo, pa onda pokušavaju da ti malo taj ten nekako, ali tad ti ten i ne treba, zapravo se tad najmanje šminkamo i to je najvažnije. U to vreme na koje se sad stalno vraćaš kao neku vrstu poređenja, jedna bitna stvar nije postojala koja danas bitno utiče na izgled televizije, a to je rejting na ovaj način. Dakle, on nije bio glavno merilo stvari ili jedno od glavnih merila stvari, i vi ste se možda obraćali nekom krugu ljudi, te si mogao da izgledaš onako kao ljudi kojima se obraćaš. Šta je rejting iz tvog iskustva promenio u televiziji? Dosta toga. Dakle, od te jedne razbarušene, da ponovo kažem, samonikle grupe ljudi, mi polako ulazimo u jedan tok koji je nastanak jedne ozbiljne televizije. Televizija živi od marketinga, živi od oglašivača, od sponzora. Rejting ne živi više od donacija, da. Ne živi više od, više nije jeftina. Da. Dakle, tu je sada sve više ljudi, program se širi, postoje nove emisije, zahtevi, prohtevi, publika, se obraćaš se većem broju ljudi i počinje ta priča o rejtingu. A dobro, to nije, ne odnosi se samo na BDV, to je vreme kad rejting počinje da biva važan svima, da. Tako je. Rejting počinje da biva važan zbog toga što rejting utiče na to kako će se marketinški kolač podeliti. Da. Dakle, postoji jedna određena suma na nivou cele zemlje, to se sve sabere i zna se kako se to deli. Ko ima veći rejting, ima više reklama. Ali nije samo rejting, pa je više reklama, ima tu i naravno uvek je bilo. I nekada i danas naravno ima toga, ima i političkih odluka gde će se usmeriti neke reklame javnih preduzeća, društvenih preduzeća,
ko će dobiti više para i tako, kao što je sad projektno finansiranje. Da, da. Ali rejting postaje bitan i postaje bitno kako ćeš ti do tog rejtinga doći. Vesti 92. su bile prepoznatljive, vesti su bile gledane, vesti su bile, možda su pre svega uticajne bile. Da. Mnogi su gledali i kolege su gledale vesti B92, pa se na osnovu onoga što smo mi javljali i nekih tema koje smo pokretali, se pokretale te priče i u drugim medijima. Ti si nekako tu vrlo često bio prvi. Ja se sećam neke konferencije, čak smo to posle stavili u neki džingl ili u špicu za 92. Današnji predsjednik koji kaže pogledaju svi prvo vesti u 4 na B92, a onda posle tako prave program. E baš te vesti u 4 sam ja dugo radila. Rejting kada je postao bitan, onda je došla 92. u situaciju da mora da se bori sa konkurencijom, da mora da komercijalizuje svoj program, i onda su to je meni onako prilično bolna tema. Znam, zato što svima vama s 92. očigledno je ta tema. Da. Pričala sam o tome i sa Veranom Matićem, najdirektnije, ali svi to pomenu, dolazak velikog brata i takve stvari. Ali ja sam, ono što hoću tebe da pitam je šta je menjao u tvom načinu rada, dakle kako u samom studiju je rejting, da li su se vesti skraćivale, produžavale, da li je to nešto što ti misliš da je dobro, dakle onaj obim vesti i način na koje se one sada prezentuju se verovatno na neki način takođe prilagođava rejtingu, a koji je to način? A znaš u kom smislu se prilagođavao rejtingu? Prilagođavao se rejtingu da kada je počelo emitovanje Velikog brata, kada je 92. prenosila neke teniske velike turnire, kao što je prenosila Wimbledon, kada je prenosila Ligu šampiona. U tom trenutku informativni program mora svojim, kako bih rekla, gabaritom, terminima da se prilagođava onom što je najgledanije. Da. Ako je u tom trenutku se igra meč, vesti se skraćuju, idu u poluvremenu ili idu kasnije. Znači, već tu se gubi ta ucrtana linija da ti tačno znaš uvek kada su vesti i koliko traju i tako dalje. Sad moramo da skratimo zato što se ne znam dešava šta. E, na taj način je uticao rejting. Nije uticao na izbor onoga što ćemo staviti u vesti, nije uticao na to kako ću ja da ih vodim. Kako ćeš da izgledaš? Tako je, da. Pa eto, možda, pošto je to zapravo bilo tvoje inicijalno pitanje o izgledu, upeglanije. Bolje je svetlo u studiju, studio je veći, lepši, bolji, garderoba, vodi se više računa. Sad smo već tu, smo upakovani, svi imamo sakoje, neke majice, suknjice, štikice. To se odnosi i na ovo sada vreme, je li tako? Da li je način tvog govora morao da se menja? Jedna od stvari o koje sam htela da te pitam je lepota govora. Da li je ona bila ugrožena tokom te tranzicije u brzinu, dinamiku? Ja mislim da nije. Možda su se neki način vesti prilagodile samo savremenom govoru. Možda su se u tom smislu, kao što je govor je živa materija, govor se menja. Ne govorimo mi isto sada kao što smo govorili pre 20, 30, 50, 70 godina. U tom smislu se prilagođava, ali ne mislim da se nešto tu bitno promenilo kod mene. Ali šta je za tebe lepota govora? Čemu pridaješ značaj? Ti recimo radiš na svom govoru i dan danas posle toliko godina? Pa ne znam kako se radi na govoru. Ne znam kako se radi na govoru. Ja nisam nikada imala časove dikcije. Nikada nije niko sa mnom radio u tom smislu. Nisam išla u takvu školu gde je to. Nego prosto to je nešto što se neguje od kuće, porodice, obrazovanja, slušanja drugih, čitanja knjiga, gledanja filmova, ne znam, meni je to tako nekako prirodno, pa onda ljudi misle da je lako, ne znam. Da. A šta je... Što je zanimljivo, kada bila sam
i na 92-ci i u nekim drugim kućama zvali su me da pomognem mlađim kolegama, malo javni nastup, da, govor, dikcija, izražavanje, i nije lako preneti tu veštinu. Nije lako preneti tu veštinu, postoje tu sad neke vežbe, postoji, i ja uvek svima kažem čitajte naglas, poslušajte sebe, nekada se i snimite, pogledajte, može da se ispravi, naravno, da, može sve da se ispravi. A bilo mi je žao kada su neke, i to je vezano za rejting, na 92-ci nije bilo na radiju preterano bitno ko će kako da govori. I beogradski, i ovakav, da, i onakav, i sve je tu bilo dozvoljeno, i bilo je tu raznih likova, radio je stvarno bio nešto posebno, i stvarno bio jedinstven. Na televiziji takođe bile su razne emisije gde si ti i dokumentarističke i ovakve onakve. Bilo prilično slobodno. Izgubila sam misao, sad mi je ovo teško pada. Da je bilo zanimljivo zbog nešto vezi sa govorom, jest, možda neki akcenat. To da ti nekom kažeš kako nešto da govori, neku vežbu da mu daš, i onda shvatiš da zapravo ona priča s početka ovog našeg razgovora, da ipak postoji neki unutrašnji, da, mehanizam i neki talenat koji mora da se identifikuje da bi to sve izgledalo kako treba. A ovo novo, sad se pravila jezička menjaju na jedan način koji se debatuje u javnosti, tako. Je li za tebe lektor zakon ili ono kako ti misliš da treba da izgovoriš reči? E, neke ovako, stvari sa lektorima sada su dosta neprirodne za izgovor koje lektori u stvari traže da se izgovara. Da. Možda lektori traže televizija, Aleksandar, da, i to je ja. Australija. To, Australija, vatrogasaca, da, i tako dalje. Ja prosto, to nije moj govor. A već smo pričali o tome da bih bila, da bi mi ljudi verovali. Moraš da veruješ sama sebi. Moram da verujem sama sebi i ne mogu da to odglumim. Ne mogu da budem taj. Kao što ne mogu ni neku sad preteranu gestikulaciju, ali prirodno, kao što imaš mimiku lica prirodnu, kao što gestikuliraš rukama i u svakodnevnom govoru, tako nekako treba da se ponašaš i u studiju. Da, ali mi nisi rekla malo pre šta je još bitno da ti ljudi veruju. Naprimer, malo pre si rekao da ne preglumljujem i takve stvari. Da. Sad izvukla sam jedan tvoj citat koji mi deluje kao da gradiš neki antipod. Naravno, ne gradiš ti svoju ulogu na televiziji na tom antipodu, ali kao da ovog momenta primećuješ više negativnih stvari na osnovu za koje kažeš neću da budem to. Mislim da sam ostala na tom putu da ne preglumljujem, da ne preterujem, da nisam agresivna, da se s dužnim poštovanjem obraćam svim gledaocima. Ovde kao da si izvukla, neću da radim ono što neki rade svakodnevno, jel? I ti hoćeš sad da ja kažem, jeste, ko to radi svakodnevno? Ne, taman postav, hoću da kažem, da mi kažeš da li je to nešto što primećuješ kao negativan trend, ali istrajavaš da to ne radiš. Ima toga i uvek je bilo, zapravo nije bilo uvek, nekada je to što si rekla, su tako bili uštogljeni i radili vesti, čitali vesti. Ima toga, ima, i to se osjeća. Ima kolega koji vrlo dobro glume. Ima kolega koji vrlo dobro glume, ali ja im osetim da glume. Da. Možda gledaoci njima veruju, ja ne znam. Stvarno, trebalo bi uraditi jednu dobru fokus grupu. Nekada su fokus grupe... A verovatno i rade, mislim. Da, da. Jel radi tvoja televizija neke fokus grupe, istraživanje o tome kako reaguju gledalci? To ćeš morati kad pozoveš neke druge. Da, dobro. Da. Jer sećam se da su te fokus grupe ranije, kad je 92-ka pravila, bile uglavnom koga prepoznajete, percipirate, da, kao zaštitno lice, ko vam prija, ko vam ne prija i tako dalje, ali to sad je možda suviše delikatno, da, i dublju bi analizu zahtevalo. Ali ja stvarno nekog kad vidim, kada mi preterano gestikulira i preterano, kada je nešto je tužno ili je nešto zanimljivo, ipak su to vesti. Ipak su to vesti. Mislim da treba tu dati dozu nekog dostojanstva. Jer bilo je situacija da si ti stvarno u vanrednom programu i stvari su izuzetno dramatične. Moraš da smiriš ljude. Ti moraš da im daš informaciju koja možda nije baš tako, kako bih rekla, umirujuća, ali
način na koji ćeš ti to reći, složiti, izneti, ne treba da diže paniku. Ali da bi to imao, moraš da imaš razvijenu profesionalnu etiku. Da si prepoznao taj trenutak. Profesionalna etika i taj kodeks koji, što se mene tiče, je mnogo jači od zakona koji imamo. Da. Mislim, ali da. Malo se to pogubilo. Ovo sa preglumljivanjem je jedna vrsta uvoda u sledeće pitanje koje hoću ti postaviti. Ti imaš... Možda sam ja ljubomorna na sve one koji su nekada glumili u dramskim komadima, a ja nisam, nego sam morala da budem ta koja će sve da umiri, u koju će svi da pogledaju i ona da kaže, e sad ćemo ovo, da. E sad ćemo ono. Zavidiš im u stvari. I ono, znaš, kad si u društvu neko, ne moraš mnogo da pričaš, ali kad se neka odluka donosi i nešto treba da se prelomi, da. Onda kao pogledaju u tebe, a šta ćemo? E, tako, da. Tako se osjećaš kad si u studiju. Da. Jer, a šta ti je dramatično, na primjer, posle toliko godina u studiju? Šta može da te dovede do neke nervoze? Tehnički problemi. Tehnički problemi, to je uvek je bilo i uvek će ih biti, naravno, i oni se prevazilaze i ti moraš tu da budeš spreman 100%, ali ono kada ne zavisi od tebe i kad ne zavisi čak ni od ljudi koji s tobom realizuju taj program, nego je pucaju veze, dešavaju se neke stvari, pada sistem, kreće pogrešno. Kasni gost. Da, kasni gost ili tako nešto. E, to je sad već, to već nije tehnika, to je sad već osobine ličnosti. Da, ali u vezi sa ovim preglumljivanjem, znači mi imamo sada situaciju jednu potpuno drugu. Ti si karijeru gradila u jedno drugo vreme u kome... I ti sad sama sve vreme pričaš o nekom entuzijazmu, ali na primjer u jednom momentu ne kažeš pa nije tu baš bilo nekih para. Ne, pa to. Nije bilo uopšte para. A sad je nešto sasvim drugo i ljudi koji sada možda počinju u tom poslu su primorani ili nisu, ti mi kaži, hoću tvoj odgovor na to, da i da na neke druge načine podstiču, kako da kažem, svoj autoritet. Na primjer, da daju intervjue Glossy magazinima, da se pojavljuju na društvenim mrežama kao neki autoriteti. Šta misliš o tome? To što smo mi nekada radili... Mislim, ti to ne moraš sada da radiš zato što si... Oni entuzijazma što smo radili bez para ili za veoma malo para. To nije bio novac od koga možeš da živiš. Mislim, ja kad sam počela da radim na 92-ku, kada je zazvonio fiksni telefon i kad su me nazvali i rekli da sam primljena na audiciji, odmah mi je rečeno preko tog telefona, nemoj da računaš na to da ćeš da se opariš. Tako da to su bili neki honorarčići. Tako to je posle preraslo u posao. A i mi smo ulazili u neke godine kada ti je posao zapravo potreban. Jer ti pokušavaš da odvajaš se od roditelja, zasnivaš svoju porodicu, hoćeš da uzmeš kredit za stan i tako dalje. Tako da to je sve neki normalan put. A i normalno je kad si mlad da ti nije prioritet da baš na prvom poslu se zarade ne znam kakve pare. Mada možda se i to promenilo, jeste se negde promenilo. Deca su svesnija gde žive, kako žive, ne propuštaju prilike. Ja sam imala i u to vreme kada sam radila za malo para, mogla sam da pređem negde gde je bilo više para, ali malo su drugačije okolnosti. Imala si gde, na primjer, i da izađeš, a da ti ne treba mnogo novca i tako. Jeste. Mislim, drugačije. Zabavljali smo se drugačije. Da, istina. Da. I sad, da li bi ti, šta ti misliš o tome? Da li je sad ovo vreme za nekog ko hoće da se etablira po uzoru na Živanu Šaponju Ilić i da jednog dana bude to što si ti sada, kad ta osoba treba da prihvati intervjue u Glossy magazinima i tako dalje i da ima da gradi neki uticaj na društvenim mrežama ili ne treba to da radi i dalje? Pa ja ne znam da li stvarno neko želi da se ugleda na mene, šta to znači. Ugleda se na tebe, misliš na taj put i na taj stav i tako dalje. Na tu karijeru, na to da... Pa ja ću ti reći da sam ja isto bila u situaciji da se dogovori intervju. Ne govorim o TV revijama. Glory story i tako dalje. Bilo je tih situacija. I nikada mi to nije bilo preterano... Mrsko. Ne, preterano blisko. I uvek je bilo, jel baš mora? Jel mogu drugi put? I tako, nisam prosto taj lik. Evo, ja i društvene mreže, nemam ni Facebook, nemam ni Instagram. Imam Twitter, ali tu sam onako samo posmatrač, zapravo više zbog posla nego što... Da, isto kao ja. A možda bi bilo i bolje da nemam. A vidjela sam da si Ljubicu Gojgić ti ubacila na Twitter i ona sada... Jeste. Ara, tebe nemam. Dobro. Tako da, postoji i takav put.
taj drugi put koji nije ovaj, o kom smo pričali, koji nije moj. Ali mislim da i tu se neke odluke donose koje imaju veze i sa tim etičkim i moralnim kodeksom o kom si pričala. Ne može neko odmah posle fakulteta da uskoči u neke cipele koje su mu tri broja veće i da odjednom zarađuje ne znam kolike pare. U ovom našem poslu ne može. Ali neko i ovaj posao doživljava kao lukrativno zanimanje i misli i računa s tim, ima tu nameru i ideju da će mu ovaj posao doneti izuzetno veliki novac. I toga ima. Ne bih mogla da kažem da je to put koji bih preporučila ovima koji sada završavaju fakultete, jer to je negde neka moralna odluka zapravo. A s obzirom na tvoju ključnu ulogu, mislim, onaj glavni zadatak koji imaš na televiziji, šta je za tebe, na primjer, dozvoljen dodatni posao? Da li je to da glumiš u komercijalnoj reklami, da li je to da vodiš stranački skup, da li je to da samo pozajmiš glas nekome, nečemu, čemu? Da. Evo ovako, nekada je bilo baš u to vreme kada plate nisu bile velike na 92-ci. Mi smo se pomagali time što smo snimali, davali, to je voice over, znači glas za reklame, radijske, televizijske reklame. Tu su bili moji prvi ozbiljni honorari. Da. Red veličina u odnosu na ono kako se to plaća danas, to je smešno, ali meni je to tada, taj novac mi je zaista značio. I to sam radila sigurno jedno 10-15 godina, ali onda je promenjen zakon i zaposleni u informativnoj, obrazovanoj redakciji za kulturu su izgubili tu mogućnost. Dakle, mi više nismo mogli da snimamo. 92-ka i zaposleni na 92-ci su se toga pridržavali. Snimali su reklame, počeli su snimaju reklame, odnosno daju voice-overe glumci. Onda su ljudi koji rade u marketičkim agencijama kukali za nama, jer su govorili da smo mi neuporedivo veći profesionalci od glumaca koji su preuzeli taj posao. I snimali su ljudi koji rade u zabavnim redakcijama. Oni su mogli da daju te voice-overe. Međutim, ja sam čula, više puta sam čula ljude koji rade u informativnoj kući, nekoj drugoj informativnoj kući, kako pozajmljuju glas u reklamama, ali za nas je to bilo zabranjeno i mi smo nekako odlučili da ne možeš da reklamiraš Ariel, da se čuje tvoj glas ili, ne znam, Niveu, sad da ne govorimo o brendovima, a da onda posle toga imaš autoritet da ljudima nešto kažeš i da ti oni veruju, jer to se sve svodi na kraju na to. Tako da smo prestali i niko od nas nije snimao reklame, čak je jedan kolega koji je radio vesti odlučio da neće više da radi u informativnom, neće da radi vesti, nego će ostati u ovom poslu, u marketingu i snimaće reklame. Imala sam i poziv mnogo puta da vodim neki skup, da to su pre su bile, zapravo su bile najveće demonstracije, pozvana sam bila da vodim kada to su bile, ne mogu sad da se setim koje poslednje godine. Ne. Davnih godina još sam bila na radiju. Nisam to tad uradila, više puta su me zvali da vodim kada su neki veliki stranački skupovi, tako nikada to nisam uradila, ali nije što nisam to uradila. Nisam htela da moderiram, da vodim događaje na kojima se pojavljuje neko ko je predsednik vlade, ko radi nešto, osim ako taj događaj ne organizuju, na primjer, Ujedinjene nacije, pa je to događaj Ujedinjenih nacija na kome će biti i neko ko je iz vlasti. Zaista sam izbegavala te situacije, ne izbegavala, nego su one za mene precrtane, jer nema tih novaca koji može da ti posle vrati ono što si gradio prethodno. Drugo, ako ti negde sediš sa nekim i on će ti dati nekakav honorar i ti ćeš ga najaviti na nekom događaju, na nekoj promociji, na otvaranju neke kompanije, negde neki Ašov je neko zaboj i rekao ovde će biti jednog dana to, a ti vodiš taj događaj, posle će taj čovek da ti dođe u te vesti, kako ćeš ti s njim da komuniciraš. Nekako si ti njemu dužan. Ako nisi nikom ništa dužan,
Da. Onda je sve drugačije. I sad samo za kraj da se vratimo na početak. O jednom smo talentu govorili, a možda i o drugom treba da progovorimo, koji ovako ostaće iz ove priče jedna rupa ako to ne dotaknemo. Gledajući skandinavske kanale, to mi je bila najveća razlika u odnosu na naše, kako voditeljke u studiju izgledaju. One izgledaju kao svaka druga žena na ulici, one nisu čak ni našminka, ne vežu kosu, rep, srednjih godina, u skladu s tim i kilograma, i tako su i obučeni i tako dalje, ali kod nas, ja mislim, često postavlja pitanje da li žena mora imati prirodni talent da ne stari da bi mogla da radi na televiziji. Da li često čuješ ili da li ti razmišljaš o tome koliko ja sad vremena imam da ostanem na televiziji još? Evo, reći ću ti, razmišljam. Uh-huh. I bila sam u toj poziciji pre tri i po godine kada sam pozvana i kada sam razgovarala o tome da pređem na Euronews, koji je tad tek bio ideja i tek se formirala ekipa i tako dalje. I učestvovala sam, to je ono sjajan projekat. Najmanje smo o njemu pričali, stvarno. Da. Sad moram da kažem da imam privilegiju što tamo radim. Da. I tada kad sam razgovarala sa Bojanom Brkićem, bilo je tu raznih nekih drugih opcija i pozicija na toj novoj televiziji. Ali sam onda razmišljala i o tim pozicijama, ali sam razmišljala o tome šta je ono što ja najbolje radim i dalje. I nekako mi je, mislim da bi bilo loše da sam pošla... Nekim drugim. Da. Tako da za sada sam tu, vidjet ćemo kako će se to dalje razvijati. Počela sam kao jako mlada i ovaj posao i to sa 17 godina, sada ne govorimo koliko je to godina već pred mikrofonom ili pred kamerom. Ja se to isto smatra i za muškarce koji se pojavljaju. Ne. Misliš da je to malo nepravedno? Pa jeste jedno nepravedno. Jedno bogato iskustvo se baca zbog dve bore na čelu. Ja. Da. Ja mislim da ću ja biti ispred kamere dok meni bude prijatno. Mm. Dok meni bude prijatno. A taj neki, kako se to, teror mladosti, što biste reklo, i ageizam, ću da ostavim nekom drugom. I kad sam razmišljala o tome da li postoji neko vreme, koliko je to još vremena, koliko ću ja da... I nekako mi se ta granica stalno pomera. Ja sam mislila da ću ranije da prestanem ovo da radim, da ću biti iza kamere, da ću više učestvati u produkciji, više se baviti uređivanjem nego što se sada bavim, da ću prosto biti neko iz pozadine, da ću možda više raditi, imati više vremena da radim sa mladim kolegama i tako. Uvek sam tu za savjet, ali treba postoji određeno vreme koje moraš da uložiš u to. Tako da nekako stalno se pomera mi se ta granica, ne znam da li je do mene, moje percepcije mene ili je okoline i ovog kolektiva u kome sam sada, ali vidjet ćemo kako će to da se završi. Pa dobro, ali što se tiče tvoje percepcije, ti imaš najbolji mogući korektiv koji ne zaposlen na televiziji može da ima, to je da ti muž TV kritičar. A nema tu popusta. Pa ne mislim da ima, nego da je možda strog prema tebi, tako da ti ono... Da. Pa ne znam, on ima jednu teoriju, kada sam s njim razgovarala o tome, evo sad ću da ono iznosim iz kuće, što inače ne radim. To je njegov svakodnevni posao, pošto on to svakog jutra radi, onda me ljudi zovu, šta vam je to bilo? Kažem, Bože, opet je priča o tom. Jako puno, to sam inače primetila, da pošto žene na drugi način gledaju televiziju od muškaraca, osim što se informišu, gledaju i više su vizuelni tipovi u tom smislu. Ko kako izgleda, da se neko zatezao, šta je neko uradio. Da. E, ova nije imala bore na čelu, odnosno imala je, sad ih više nema, sad mi se nešto nadula, sad je ne znam ovako onako i to sve to prati. Mnogo žena koje su naših godina, malo mlađe ili malo starije, to ranije nije bio slučaj. Prilaze meni ili se obraćaju mom suprugu, TV manijaku, da mu kažu kako im je predivno što vide jednu ženu koja je u zrelim godinama, koja nema nikakve intervencije na sebi, koja izgleda normalno kao što izgledaju i druge žene sa kojima one sede, piju kafu, njihove drugarice, komšinice, saradnice na poslu i tako dalje, i da im je to sjajno. A
Eto. Ima, naravno, velikim delom je i zasluga stilistkinje, šminkerke, devojke koja pravi frizuru i tako, ima tu svega, ali mislim da nije fair povući se zbog toga. Da će to nekako doći meni kao neki unutrašnji sat koji će da kaže, e, ok, dosta, sad sam se umorila od toga, ali ja ovaj posao volim. Ja volim ovo da radim i za sada sam tu. Za sada to baš traje. Dobro, hvala ti mnogo što si gostovala u Bermudskom trougu. E, hvala tebi, bilo mi je baš prijatno. Drago mi je. Hvala i vama što nas pratite.